Ćao svima, Sandra ovde, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život. Danas sam čula jedan komentar koji godinama slušam, ali mi u ovim uslovima uopšte nije normalan. Radi se o agorofobiji. Komentar je, ali ti si to sama izabrala. Ali on je to sam izabrao. Volio bi da se neki doktor javi ovdje u komentarima i da objasni ljudima da agorafobija nije lični izbor. Ako se gleda sa neke duhovne strane, ok, izabrali smo tu lekciju, sami smo izabrali, ali to je lekcija kroz koju moramo da prođemo. Znači, taj komentar kao, znaš, meni su zabranili izlazak zbog korone, to nije u redu. Ja kažem, pa dobro, eto, tako je meni bilo godinama. Šta sad? Ali ti si to sama izabrala. Jel? Baš sam bila svesna da sam ja to sama izabrala. Baš sam onako, bilo mi super da gledam kroz prozor i da želim da idem napolje i da imam volju da idem napolje, a da ne mogu. Da ne sam da izađem izvan mojih vrata. Da izađem u hodnik ispred zgrade i da premirem. Samo što ne padnem u nesvest. I to je moj izbor bio. Ne, to je rezultat mnogih negativnih verovanja koje sam pokupila tokom svog života. Ali sigurno nije bio moj svesni izbor da ću ja da ostanem u kući. I da ostanem u kući. Da, sa ove tačke gledišta ja vidim koliko je tu negativnih verovanja bilo uključeno, ali nigde mog stava tipa neću da vidim ovaj narod više, odvratni su, nikakvi su, ne mogu da se snađem u ovom ludom svetu i tako dalje. I sad ću ja da sedim kući i svi sikter. Ne, nije tako. Kuća mi je bila puna ljudi. Znači, nisam izabrala sama da ne idem napolje. Nisam izabrala sama da sama, svesno, da sedim ovde i da mi defiluju ljudi čisto da bi se družila s nekim. Da sam sama izabrala, ne bih puštala nikog u kuću. Zatvorila bi vrata i rekla bi, aj zdravo. Ali nisam. I želim da u ovim nenormalnim trenucima pružim podršku onima koji imaju agorofobiju i koji ostaju kod kuće zato što moraju, a ne zato što im je neko naredio da ostane kod kuće. Onima koji ostaju kod kuće zato što nemaju, kako da kažem, ne hrabrosti, nego bukvalno osjećaju fizičke tegobe kad krenu napolje. Bukvalno osjećaju fizičke tegobe. Koje god vrste, različite su manifestacije, nisu kod svih iste. Ali ovaj komentar, ti si to sama izabrala, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da su ljudi toliko nesvesni, toliko sebični, da toliko nemaju empatije, da li možete ljudi sebe da stavite u tu situaciju? Da se korona stavila u tu situaciju da ne možete da izlazite? Kako se osjećate? Vam lepo? Nije vam lepo. Pa ni ljudima koji imaju agorofobiju nije lepo. To što su se oni pomirili sa situacijom i gledaju kako da sebi olakšaju život, prihvatajući sve to, to ne znači da im je lako. Ni malo im nije lako, verujte mi. Mnogo im je teže nego vama. Jer oni i u kući se ne osjećaju dobro. Ne samo zbog što ne mogu da izađu, nego što imaju fizički problem. Kako je god. Retko ko ima agorofobiju, nema fizičke probleme i u kući. Panične napade i ostalo. Zato bih vas molila da malo omekšate to svoje srce. Sebe radi, ne zbog tih nekih ljudi. Sebe radi. Oni su navikli na vaše komentare, mada ih bole, naravno da ih bole. Znači, molim vas,
bez takvih komentara. Ti si to odabrao. Ti to možeš, a nećeš. Kako mi posti, Bože dragi. Samo to se da dan kaže. Nadam se da ima nekog doktora okolo koji se razume u agorofobiju i koji će da mi otvori oči, da mi kaže ne, ti grešiš. To je stvarno tvoj odabir. Meni su neka doktori govorili to. Kao, a šta ćeš kad ti majka bude umrla? Kad nema ko da bude tu s tobom? Kad nema ko da ti pomaže? Šta ću? Leći ću i umreću. Boli me baš uvo. Shvatite, narode, ni malo nije lak osjećaj. Često su me pitali, ono kao, ne bude mi dobro, iz nekog drugog razloga, ne znam, prehladim se ili nešto, nešto me drugo snađe. I ono kao, pa kao što ne ideš kod doktora? I kažem, preću da umrem ovdje u ovom krevetu, nego da idem kod doktora. Shvatite ozbiljnost agorofobije. Ozbiljnost toga kako se taj narod osjeća. Molim vas, aj sad jako Vučić ovdje što moli za zbog korone da ostanete kod kuće. Stvarno vas molim da shvatite ozbiljnost stanja i situacije kod osobe koja ima agorofobiju. Kritike joj nisu potrebne. Potrebno je vaše razumevanje. Potrebno je da zna da ima na koga da se osloni. Jedino tako može da izađe iz kuće. Tako što ćete da mu pružite podršku. Ma ne morate ništa ni da radite za tu osobu. Samo je bitno da zna da ste tu za njega. Da ga volite. Da mu iz ljubavi pomažete. Da se brinete za njegovo zdravlje. Ne mislim bukvalno brinete, ali da mu pružite ljubav, podršku, razumevanje. Sve te neke lepe osobine koje bi svi trebali svima da pružam. Samo malo više razumevanja. Molim vas i bez ovakvih komentara. Ubijaju ih ti komentari, verujte mi na reč. I još više ih vuku u kuću. Još više ih vuku u kuću. Takvim komentarima retko ko izađe iz kuće. Retko ko. Verujte mi na reč, retko ko. Podrškom i time da je osoba svestan da ste vi tu za nju, tako da je prihvatate takvu kakva je s takvim stanjem, to čini čuda. Ljubav čini čuda. Kritikovanje? Ne, nikako. Ne, nikako. To sam tada kažem. Za one koji razumiju šta pričam, sijajte kao zvezde, jer vi jeste zvezde svog života. A ovi što vas ne razumiju, njihov sjaj vam nije ni bitan. Uživajte.